ne znaš da prava ljubav godine ne broji, hit. Stefan Mihić priznao da je ljubomoran na lepog Miću, pa posumnjao da Mija želi aferu sa oženjenim zadrugarom smehotres u kući. Lepi Mića naredni je komentarisao međuljudske odnose i aktuelna dešavanja u kući, meni mnogi odnosi nisu jasni, na primer, Nevene i Peleta. Nejasno mi je da se Gastos popne na binu, a devojke krenu da vrte kao mešalice, ne znam, da li ih je ponela muzika ili je to bilo zbog Gastoza. Ja sam nekoliko puta u sukobu stao na stranu Stefana Mihića, ja mogu da vam budem i tata i mama ovde, ali Stefan mora da shvati da je došao na moj teren, mnogima sam pomogao, mnoge sam ispratio, tebe još trpim, čuvam i ne napadam. Svaki put sam rekao Miji da ne dozvoli da se zajedno brukate i da te ne pravi budalom, ovde niko prema Miji nema nikakvu emociju, osim drugarsku. Ne treba ti to, mogu da te jejem u dup, neko te je savjetovao da budeš žrtva, govorio je Mića. Ona se plaši da će je Stefan napolju prebiti, dobacio se Dejan. Stefanu je problem, što Mija provodi vreme sa Mićom, rekla je Dalila, ljubomoran si. Ti si čuo sada Mijinu izjavu da je bila u vezi sa čovekom od 60 godina, ali neće Mića nju, ne bi on to sebi dozvolio, dodala je Dalila. Nema potrebe, ja verujem da Mića nikad to ne bi uradio, ali da li ste čuli njene ambicije, pitao je Mihić, zar ne znaš da prava ljubav godine ne broji, pevao je Mića i šalio se. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.